Ja sam Bumber, Radmilo Bumber, dugodišnji turistički radnik i vodič. Bavim se turizmom od daleke 68. godine. 6. marta 68. godine prvi put sam seo u autobus. Za vreme moje, ovako da kažemo, bogate karijere, prešao sam hiljade i hiljade kilometara i po Srbiji, i po Jugoslaviji, i po Balkanu. Tokom putovanja skupio sam mnoštvo raznih recepata. Pa malo ćemo napraviti neku priču, malo ćemo napraviti neku hranu po tim starim dobrim receptima i to će biti i za vas i za nas pravi gušt. Dragi moji, kao što vidite, nastavljamo svoj pohod po Sloveniji. Evo nas u Celju. A ja sam rešio da ovde sebi nađem ne ženu, nego kraljicu i zato sam rešio da danas budem kralj. Ne brinite, mom času neće biti ispod časti da kuva, tako da ću spremiti jednog posebnog jelena. Pazite sad, izašli smo iz rimskih termi i došli smo. Vi stari, da li znate neku fabriku koja je imala i koja je proizvodila ovo čudo? Znate šta je ovo? Aerocelje, selotep. Op, ej, ovo nije selotep kao što je nekad bio. Ovo je vjerojatno neki turski. Nekada aerocelje, čuveni selotejp, pa fabrika cinkarna, pa zlatarna Celje, treći grad po veličini u Sloveniji. A danas jedan od turističkih centara. U ovu tvrđavu godišnje dođe preko 30.000 ljudi da vidi celjsku kraljicu. A ona je bila lepa, divna, dugačku kosicu imala, pa čak je i sa našim tamo Nemanjićim i nekima je bilo u srodstvu. I da znate, sad idemo da se penjamo po ovoj tvrđavi i da nađemo novu kraljicu, pa možda i za mene neku lepu ženu. U Celju je piknik poseban trend, a to jeste nekakav kraljevski gušt. Sedite na travi, ne radite ništa i samo uživate. Specifičan lunch paket. Ja sam ga pre neke 7, 8, 9 godina prvi put teglio ovako, sa jednog mesta na drugo mesto. Ovo su sve specialiteti iz Celja. I sad ću mi da vidimo tamo sa našim vitezovima šta su meni sve spakovali. Elem, kad budemo išli to da završimo, idemo mi da kuvamo nešto specifično, jedan slovenački ručak. I to će biti tajna kakav ću ručak danas da vam pripremim. Ali mislim da će to biti zadovoljim sa tim ručkom. Kako bih vešto našao kraljicu, rešio sam da otputujem u prošlost i susretim se sa jednim kraljem. Oj, svi rao predstavite ovdje. Moje ime je Friderik II. Celski. Uvijem te, molim vas. Vaše visočanstvo. Drago mi je. Ja sam Radmilo von Bumber, drugi iz Beograda. Muž Elizabete Modruško Krške i vojskovodja Celske vojske. I danas smo za vas pripremili nešto malo da pojedete. Domaće? Domaće. Ne. I vi ovako iz ovih lunch paketa dajete svim gostima koji dolaze? Da. Ajde da pomognemo ovo. Ajde. Friedriche, mora malo, nema slugu. Dali smo, slugama smo davili slobodno, pa nas dvoje uživamo, može tako? Sluge vježbaju za vojsku. A vežbaju za vojsku? Vježbaju za vojsku. Ovo su čaše naše? Cijele dane, svaki dan po 8 sati. Vežbat? Vježbat, da. Stvarno, ono, mačevine, sve? Mačevine, borba s rukom, znači rukoborba, vježbanje na konju. Ne? I za to ti treba puno snage i da imaš puno snage, trebaš i dobro da jedeš. Ovo su sve vaši specialiteti da, odavde? Da, sve odavde. Dobro. I sve lepo spakovano. Da. Lepo. Ovo vam je desert za na kraju. Ovo je desert? Da. Dobro.
Evo, imamo mi neku rakicu. A neko vidi, sve hladno. Sve. Pazite, vidite kako je to prelepo i hladno. Šta imamo još? Ovo je neki hleb. Evo dezert. Ima još pripremita. Vitamina ima, ima vitamina. I vitamini. Evo ga. Ovo, nešto tvrdo. Kruh. Jao, kolačić. Evo si kolačići. E, lepo. To je za kraj. Ču da pijemo, prvo ćemo to vino da popijemo, ajmo. Može? Nije vino, nego nije vino. Je sok od bazeka. Zove. Od zove. Od zove? Zove. Bezek, kod nas. Da, evo. A šta je ovo? Šumska jagoda. Ne. Ovo je namaz za na kruh iz pese. Moment. Da provjerim. Ajde. Za vas. Čekajte se, ovim malo ste vi malo po grlu, malo po mesu, a? Da. Da. Jeste ga bare dobro oprali je. Možda. Dobro. Vi se mažite, ja ću da probam ovo, za svaki slučaj. Slatki namaz od luka. Od luka? Mm-hmm. Pa neće, ja treba se ljubim danas. Ljubav i to preživi. Stvarno? Da. A vidite, ovo je specijalno čebence. I svaki turista koji dođe ovde dobije ovo čebence, da ne kažem malo drugačije, dobije ovu korpu i vi šetate po okolini Celja. Ajdemo, živjeli gofe. Zdrave. Umrli su od ovog odmaranja, pa se rešio da promenim lokaciju. Šta ćete kad su vi plave krvi tako osetljivi? Knjaže. Molim. I najeli smo se, napili smo se i sad uživamo na ovom lepom suncu ovde u Celjskom gradu. Vaša snaja je bila ko? Moja snaja je bila Katarina Branković. Aha. Ona je došla iz vaše zemlje, ovde u Celje, i da je bi bilo što domaćije ovde kod nas, moj sin, Ulrih II, dozvolio je i da dovede pravoslavne sveštenike. I s tim je došla još prva srpska i pravoslavna skupna zajednica ovde, vamo, nam u Sloveniju. I upravo ovde u Celju. Da. A i taj grb na vašoj kapici? A, taj? Da. A, to je pa grb viteza Rijeda Zmaja, ne, kojega je moja sestra, kraljica Barbara Celska, sa svojim mužom, svetorimskim cesarom, Sigismundom Luksemburškim, ostvarila. U ovom redu bili su pa veliki prijatelji Sigismunda Luksemburškog, poput mog oca Hermana II, ja, Friderik II, i iz vaše zemlje Štefan Lazarević, ne, kao jedan ovakvi lik, i možda najpoznati ovako lik bio je i Vlad Tepeš II, koji je zbog ovog zmaja i dobio svoje ime Drakul i njegov sin kasnije Drakula. E. Da mi ostavimo Drakulu tamo, a mi idemo sada na Celjsku pijacu da pazirimo nešto za našu večer. Možemo? Može. Hajmo. Pa da se uputimo glavnim ulicama, da vidimo da li ima neka kraljica na vidiku. Zabrano sam se. 30 kusur stepeni, ja u centru Celja. I zaborio sam gde sam nešto jeo. Kad sam bio mali, ovo sam jeo na dolini Soče. Moj otac i ja smo išli i vrtili smo se gore po Triglavu. I onda smo se spustili u dolini Soče. Beše i pastirnka, ali je bilo, ajde kažemo, jelen u sosu sa štruklama. I to je meni i dan danas onako ostalo u ustima, kako je to jedan lep i prijatan, jedna lepa i prijatna hrana. Hej, mi ćemo sad to da danas pravimo. I da se rađemo u centar Celja sa mojim drugom Mihom,
i da nastavimo, da pazarimo i da kupujemo i da se šetamo. A moram da kupim paste, moram da kupim jaje, moram da kupim brašno, moram da kupim meso, moram jelenke da kupim. Neko mi se čini da ću imati sreće s potrkom. Još kad bude probao moj današnji specijalitet, znate, ono dajem kraljevstvo za konja, e pa onda ću dati kraljevstvo za jelena. I onda se nađava s našim prijateljem Mihom. Zdravo, Miha. Kako si? Dobro, dobro. Si dobar? Uvek. Naša koleginica. Evo, koleginica. Uoli vrela je. Poznata putovnica. Pisala je sve pjesme i putovala je po cijelom svetu. Dodana je prvog Kineza od Celje. Stvarno? Da, najpoznatija Celjanka. Dobro, celjski grof, ali ona ti je stvarno poznata po cijelom svetu. Da je pozdravim i ovako za rukicu. E, može, može. Bože, ovako. I da idemo mi da kupujemo što nama treba na pijacu. Moramo. Ajmo. Je veće vreme. Ajmo. Dobra nabavka je početak svakog dobrog jela. Zapamtite, neće biti lako i nam trebaju samo najbolji sastojci. Valjda ćemo uspeti. Današnji ručak mora da bude savršen, kako bih opravdao svoju samoproklamovanu titulu. Dobar dan, kako ste? Vredo. Svino, pošto malo jajce? Po 2 evra. 2 evra. 10 komada, da. Pa jeftinije je nego u Beogradu. Evo vidiš, i u Sloveniji. E, da. Dobra cena. Ovo su dobra cena, bolje nego u Beogradu. Evropska unija je jeftinija nego u Sloveniji. Kad ćemo uzeti? Ajmo da uzemo ovo jajce. Evo. Hvala, prijetno. Dobar dan. Dobar dan. Kako ste? Ja, zmer je bolj. Super. Gospođa je iz mog sela, znaš. Najbolji ljudi. Vi kako lepa gospođa. Da, ja, da. Ja. Jer vi možda nam date malo skute da napravimo mi nešto. Ja, skute imamo bolj malo. Evo ovako. Tu. Ne, tu. Ovo to vam je fini vrhnja, kajmak. To treba, i to. Pa mladi sir. Dobro, i to je jedno i drugo. Super. Okej. Super. Ko da radi tu apoteci. Ja, tako. Pa dobro napravite, ne? Hoćemo. Takve robe ne bote nikjer dobili, vete? Stvarno? Ja, stvarno. Hvala. Evo. Znači, prijatno, doviđenja. Ja, doviđenja. Ne bi nabavka ovako dobro pošla, da nije mog šarma, ja da vam kažem. Dobar dan. Dobar dan. Ste dobro? Odlično, hvala. Vidit ću vapi. Odakle se oću vapi? Ptuj. Iz Ptuje? Ptuja. O, super. Koje je meso unutra? Svinina i goveđa. Tako je pravo. Tako, to je pravo meso za ćevape. Da li vi imate jelena onoga iz uzgajalište? Imamo. Dajte nam ona jedno, dva komada ona, od ove krvenadla. Dobro. Ej, super. Da mi vama platimo. 15 euro. Evo, izvolite. Super. Evo ga. E, hvala. Hvala lijepa. Prijetno doviđenja, sve najbolje. Oskoro se kraj Slovenije, ali sam u kulinarstvu sastavio decenije gospodarenja. Em sam gladan, em ovo jelo dugo nisam jeo, tako da jedva čekam da se suočim sa jelenom u kuhinji. Za ove štruklje treba nam svježi kravlji sir i ovaj kajmak. Dobro. Pečeni, pregreta, i malo kislo kajmaka, jedno jaje i ove kore. Vlečno testo i to je sve što nam treba. Ajmo da stavimo unutra. To se izmiješa. Da se to lepo izmiješa i ove štrukle se kuvaju. Da, pola sata na pari. Dobro, za to vreme dok se budu one kuvale, mi ćemo da pravimo meso. Da. I evo ga. Ovako malo, samo malo, pošto nije puno, ovako. Dobro. To. I jedno jaje. Ovo se dobro izmješa, sve te sastavine se dobro izmješaju i nadjev je gotovo. Okay. I to se sitno, tanko pomaže po tijestu. Da. Ovako. E.
Ja ću da uzem polako da mažem. Aha, okej. Okay. Može. Da, i to se rasporedi po, po čitavom testu. Jel ovako dobro? Da, super, super. Nije to neka filozofija? Nije, nije, ali poslije da kažu da sam ja da. Pokvario. Ne. Ne. A, nisu... I, ovako, i sad ga uvijemo. I sad se uvije, prvo ovako, tu se počne odmah tu, istisne se da ne bi vazduh ušao. Dobro. Ovako i onda se pomaže folijom. Folijom se pomaže i smota se do kraja. Samo malo, samo malo, da nama gledalci vide kako aha. Mi to radimo. Aha. Možete, e, to, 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 to. Ovako i dok se smota, onda ga zarolamo ga u foliju. Ovako, još malo. I onda se pomoće folije. Ide na kolje. Ovako. I onda ga samo malo ovako da se... da se stvarno zatvori tijesto i onda tu se čvor napravi da ne izađe prilikom kuhanja. I to se sad kuha na 100 stepeni pola sata. Dobro. I dok se malo ohladi, onda se nasjeća. Ako se vruči sjeća, onda isto se raspada. A mi sad jedno da pravimo, mi meso sada pripravimo. Da, okej. Okay. Cezar salata sa pastom i piletinom. Ovo je jedan imperialistički obrok koji je fino za huktavanje za nadolazeće zimske kalorije. Potrebno vam je jedna kesa skuvane i ohlađene paste po izboru. Jedne isackane pileće grudi, također skuvane i ohlađene. Jedna veza čeri paradajza, zelena salata, prstohvat soli i bibera ili malo više od toga. Kako ko voli. Za dressing vam je potrebno 2 kašike majoneza, malo limunovog soka, maslinovo ulje, Worcester sos, parmezan, 2 čena belog luka, so i biber. Sastojke za dressing dobro umešajte i pospite preko piletine, paste, čeri paradajza i zelene salate. Posle toga uživajte u ozbiljnom jelu za koje možemo reći da je dijetalno, jer u nazivu sadrži reč salata. Mogu bi ovo i malo brže se spremi, jer ne mogu da dočekam ručak, ali što je brzo, to je i kuso. Reče neko, čini mi se ne toliko pametan, jer mi ta izreka ne leči glad trenutno. Ovo je jeleni biftek. Da, ovo je meso od jelena, leđa, bez kostiju. Ovo se očisti, ova bela kora, koža se očisti dole. Dobro. Da nema nigdje žilice. Da, očisti se dole, ako je puno, puno se očisti, ovako. O, što manje otpada. Da, da, ovako, ovako ovo je. Još ovo očistimo. I sad ćemo... sad ćemo ga začiniti. Začiniti. Da. Dobro. Evo ovako. Da imamo, sve imamo soli. Tu stavim so, biber, majčina dušica, ružmarin. I još malo začina za divljač, mješavim. Aha, je li ovo morska soj ili... Da. Evo, kevine dušice malo. Da, i malo bibera, bibera. I rozmarina, da. A ovo je onaj da, da, za divljač. Da, za divljač. Ajmo da ga malo pobiberimo, ali će gosti da kažu da smo mnogo da, stavili bibera. I ovo se sad opeče na brzinu za minut. Se dobro. Opeče, ohladi. Onda ga samotam za foliju, ga zmotam. 2 sata si pripema na 60 stepeni. Da, svi sokovi ostanu unutra. Da, da, da. A za to vreme sad idemo stavimo na roštilj. Bliži se kraj pripreme. Kralj ne sme dugo da bude gladan, jer kad je kralj gladan, postaje gadan. Sada, pošto su štruklje kuhane, gotove, ovo se folija skida, se folija i odmota. Malo smo ih i ohladili. Da, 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 malo smo ohladili da se bolje sjeću, jer vruće... Ovo su bele šparoge. To su bele šparoge. Malo si samo obarili da, u slanoj vodi. Da, samo u slanoj vodi malo se blanširaju. Da, da. Ovo je folija, se skida i baca, a ovo su štruklje i onda se i sjeće
porcija, recimo ovako, to ovako otprilike porcija, i tako štrukle se onda opeče tu na maslacu. Dobro, da bude kora, da bude reš. Da miriše isto. A i evo ga, nama Jelenko. To je koga Jelen. Koga smo mi na dva sata, se pripremio ona 60 stepeni. I svi ohladio. Su sokovi, vidite, svi su sokovi unutra. Da. Vidite kako je to, kao biftek, pazite da. Sad kako je to, kao, evo ga, i krvce da. Ima malo, sad ćemo još malo da ga opečemo, zapečemo i sos. I to je posle 8 minuta pečeno, da. I ovdje ćemo od brokolija ćemo da napravimo. To ćemo napraviti pire. Pire od brokolija. I to je na tanjori umak, što je ostao od jelena i u to smo stavili malo praha suhih varganja. A mogu i tartufi? Mogu i tartufi, da. E, sljedeći put kad budem dolazio ovdje kod vas, ja ću da vam donesem srpske tartufe, i to i crne i bele, i napravit ću nešto sa tartufima. Hvala. Jer znate da ima u Srbiji jako puno tartufa? Nisam znao. E, da znate da ima i da u Istri, da i Srbije švercuju u istu tartufu. Lepo, lepo. A za pire, malo izdisam beli luk, stavim ovo malo smet, ovoga šlak, pavlaka i malo vode, skuham sa malo tekućine, izmiksam i stavim malo maslaca i so i biber i to je i već to, je to. I to je to i to se stavi ispod mesa, Ajmo mi sad da završimo ovo, da stavimo meso da se malo da se završi i da, da se ovo da se podgre, da se napravi rešavo. Okay. Može? Okay, ja. Ajmo. Nespojivi spoj, kolač od kokosa i sira. Ako vam nedostaje leto, koristite letnje namirnice kao što je kokos. Za ovaj dašak leta trebaće vam 4 jaja, 120 g šećera, 100 g maslaca, 1 vanilin šećer, 200 g sirnog namaza i 130 g kokosa. Razdvojite žumanca od belanaca i od belanaca umutite čvrst sneg. Žumanca izmiksajte sa šećerom i vanilin šećerom, pa dodajte otopljeni maslac, sirni namaz i na kraju kokos. U to dodajte sneg od belanaca. Biskvitnu smesu raspodelite u pleh preko papira za pečenje i pecite na 175 stepeni između 20 i 25 minuta. Kolač je gotov kad dobije zlatkastu boju. Aranžirajte sladoledom ili voćem po ukusu. Uživajte i ne mislite na kalorije. Opećemo ga na brzinu i stavimo za 8 minuta u rernu, da. Vidi kakva je to vatra. To mora malo da uhvati boju. Da. Hoće da dođu vatrogasci, neće. Ne. Ovako. Super. Ovako, i sad ga stavimo u pećnicu. Važi. A ovdje ćemo pripremiti, ovo smo pripremili brokoli pire. Ovdje ćemo ispeći štruklje, staviti šparoge i ovo nam je umak. E, samo da dodamo štrukle. Evo ga. Ovdje se stavljaju štruklje, da bude kora fino zapečena i ukusnija. Ovako, sa svih strana opećemo. Tu se za peću šparoge. Umak se grije. Ovo je maslac. Puter, da. I sad ovo s jedne s druge strane dobije. Ovo se peče, ovo se grije, da. Koliko je gotovo? Samo da se opeče. Okrene se jedan put da se opeče kora. I sve zajedno će biti gotovo za 10 minuta. Da. Ja idem da sačekam goste. Ok, u redu, ja. I za 10 minuta... ćemo pripremiti tanjure. Ok, super. Vidimo se. Rekao sam da imam dobro osjećaj u vezi današnje potrage za kraljicom. Našao sam ne jednu, već dve kraljice, i to iz jednog posebnog obližnjeg kraljevstva. Moje drage gošće, napravili smo nešto lepo. Jelenka, štrukle, ali i slane štrukle. Odlično. A vi iz zemlje Srbije dođoste ovde. Tako je. Jel' tako? Tako je. I mi vas naši na bazenu. Kako je tako. I kako je bila vodica? Odlična. Odlična? Sjajna termalna voda. Super. Za uživanje. Vi ste nekoliko puta ovde bili, koliko ja znam. Ja sam već jedno 4-5 puta. A vi? Ja sam 2 puta. 2 puta. Ste zadovoljni? Prezadovoljni. To vas vidi po licu. Prezadovoljni. Hajde, probajte malo ovo što su vi napravili. Hvala. Prijetno vam bilo. Hvala takođe. Ja ću da pokušam od špargle.
Ja sam od danas, od večera sam vegetarijanac. Odlično. A meso? Onda od sutra. Mesećemo mi. Mesećemo mi. Pa ne želim. Ajde večerašom malo meso da probamo. Pazite, vidite kako izgledate ovde u ovom divnom dvorcu. Kao kraljice. I jedemo kraljevsku večeru. I kraljevsku večeru. Pa zna nije lepo? Vi lepe žene, ja lep visok plavatski građan muškarac. I fantastično to ide. I kako se to čini? Prelepo. Stvarno? Meso je prelepo. Meso je sjajno. Ajmo, živjeli. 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 A vi kao domaćice, ili biste nešto dodale, nešto uradile, da to bude još lepše, bolje? Mislim da ovde nema ništa da se doda. Meni je ovo savršeno. Savršeno izgleda sve. Savršeno. Znači, pravi smo kulinari. Svaka čast. Naš... Što ste napravili, sjajno ste napravili. Pa jeste, evo ga malo i brokoli, iako ja ne bih smela da jede brokoli, ali malo ću da probava. Prelepo je. Kombinacija je... ukusa, boja, mirisa, sve. Sve je dobro. Za sva čula. Sos predivan. Jesi vi vraćate ponovo ovde u Terve? Apsolutno. Ja sigurno. Sigurno? Sigurno. Ja sigurno. Stvarno? Sigurno. Da se naši nekog dečka ovde? Nikad se ne zna. Apsolutno. Dragi moji, drage moje, nije ovo kraj. Mi nastavljamo. Uskoro Cezar Radmilo Bumber naći će se u svom vilajetu. Piću konjak sa mojim hajde da kažemo, podanicima u jednom divnom ambijentu, pravoj rimskoj kupoli. Današnji dan je zaista bio na visokoj nozi, pravljep ambijent, odlična hrana, uspešno završena današnja potrga. Ja idem da odlučim koja ću te dve kraljice osvojiti moje srce, a mi se vidimo ubrzo u nastavku našeg slovenačkog guštanja.